Poštovani gledaoci, pratite još jedno izdanje Hronike 24. salona knjige i grafike u Pirotu. Sa nama su večeras poznati pisci koji će pirotskoj publici predstaviti svoje nove knjige. Uživajte u narednih pola sata. Večeras predstavljamo knjigu o opstanku i bivstvu Voja Čolanovića. Šta možemo mi da saznamo sve iz ove knjige? Knjiga Voja Čolanovića je dnevnik o njegovom životu za vreme Drugog svetskog rata, zapravo dnevnik o njegovoj mladosti. Dnevnik je priredila za štampu Jelena Žurić, odnosno doktor Jelena Žurić. I moram na početku da kažem da je to jedan izuzetno važan istorijski izvor za taj period, ne samo za jedno intelektualno sazrevanje, zapravo za intelektualno sazrevanje jedne generacije čiji su očevi završili u ratnom zarobljeništvu, već jedne generacije kroz koju možemo da vidimo sve dileme, drame, svakodnevna iskušenja sa kojima se suočava deca, odnosno mladići koji su tek završili gimnaziju. Pri tome treba reći dakle, da je koleginica Jelena Žurić, koja je priredila ovaj dnevnik, uradila izvredan posao, zato što dnevnik ne može da se publikuje tek onako, dakle, on mora da se na jedan stručan način adekvatno objasni, odnosno da se objasni ko je autor, kakav je dnevnik, da li je autentičan, da li je naknadno dopunjavan ili ne i što je najvažnije, da se objasne najrazličitiji momenti koje današnji čitalac ne zna, a to su institucije, ličnosti koje su susreće, važni događaji koji su njemu usput, a čitaocu mogu da budu potpuno nepoznati. Stoga je Jelena Žurić uradila izvredan posao, objašnjavajući dakle, sve te stvari, a to znači da je ona morala da pregleda izuzetno veliku i bogatu historiografsku produkciju, ne bi li priredila taj dnevnik. Ono što bi možda bilo interesantno napomenuti jeste da je da kroz život Voje Čolanovića mi vidimo, dakle, ne samo to sazrevanje generacije, vidimo njegove prve ljubavi, način na koji on provodi vreme, traume koje doživljava. Pazite, znači, on je jedan od mladića koji sa brojnim drugim završava pod obavezom prinudnog, odnosno najpre obaveznog rada, a onda i prinudnog rada. To iskustvo, ovde u dnevniku je opisao to iskustvo obaveznog rada sa gomilom, znači, mladića po raznim plavnim predelima, što Obrenovca, što Jagodine i tako dalje, gde su oni kopali kanale, odvodne i tako dalje, ali prinudni rad u Borskom rudniku, on nije ostavio nikakve zabeleške. To je bilo izuzetno traumatično iskustvo koje je kasnije transponovao u roman, jedan od svojih romana. Tako da je za istoričara ovo jedno izuzetno važno istorijski izvor koji govori i o svakodnevici pod okupacijom. Dakle, najrazličitijim aspektima tog svakodnevnog života. Kako se hranilo, na koji način se dolazilo do hrane, namirnica. Voja Čolanović malo pa odlazi prepunim vozovima u okolinu Beograda i na najrazličitije načine stiže do, jeli, vrlo ograničenog resursa. Znači, susreće se sa legalizovanim četnicima koji su vrlo živopisne ličnosti, raznim opasnostima, sa zelenašima, sa crnoberzijancima i tako dalje. Znači, zaista bi mogli da kažemo da jedno bogatstvo. Recimo, zanimljivo je šta on čita, šta on koji su njegovi te generacije uopšte, jeli, koji su to pisci koje on čita, šta njega to zanima. Uostalom, mnoge stvari ćemo videti kasnije u literaturi, odnosno u knjigama i pripovetkama koje on piše, odnosno romanima.
čak ćemo ovde kroz njegov stil upoznati budućeg pisca. Dakle, mnoge stvari koje kasnije koje imao priliku da čita, hvala Bogu, jedna sam od njih koja je upoznala Čolanovića pre nekoliko, sad već deseta godina, kroz njegove romane, i sad kao istoričar imam jedno drugo viđenje na njega, ali mogu isto tako da kaže, dakle, da je on uspeo, dakle, da se kroz taj dnevnik vidi budući pisac. Voja Čolanović ostavio je neizbrisiv trag u našoj književnosti. Kakav je bio kao stvaralac? Koje su to ključne osobine njegove proze? Ja nisam, dakle, ja sam istoričar, nisam književnik, odnosno književni istoričar, ali ono što mogu da kažem jeste, dakle, da on uspeva, ono što je zapravo odlika bar onih romana i pripovedaka koje sam ja čitala, jeste, dakle, da on dosta koristi nekih autobiografskih motiva, čak i iz rata. Dakle, malo pre sam pomenula jedan, a taj vezan za, dakle, prinudni rad u Borskom rudniku i roman, sad, evo, stao mi je trenutno mozak, ali je zanimljivo da on uspeva da iz jednog svakodnevnog detalja isplete jednu veliku priču i raznovrsne odnosne slojeve, dakle, da prosto čovjek ostane zatečen od tog jednog malog detalja koji je kao uzgredan, se to pretvori u jednu veliku priču. Od 42. od januara 42. do maja 45. I zapravo je to knjiga koja nastavlja ono što je već službeni glasnik objavio, to je divno priredio pesnik Miodrag Rajičević, jedan deo tih dnevničkih zapisa pod naslovom Šapat ispod obešenih. Pre toga je samo u Beogradskom književnom časopisu jedan odlomak objavljen i to je sve bilo za života pisca. Govorim o Beogradskom književnom časopisu. 2014. negde u proleće se Voja Čolanović, kada je već bio rešio da u svojoj 92. godini, 91. jel, 92. napunilo u septembru, da neće više ništa pisati i objavljivati. Njegova supruga, koja ga je uvek podržavala, pronašla je te dnevnike i rekla da bi bilo dobro da ih priredi, da će biti interesantni. Tako da je to baš krenulo pažnju, jer je Voja Čolanović pisac koji se nije mnogo izlagao javnosti. Zanimljivo je da je prvi intervju dao u svojoj 66. godini, iako je radio na televiziji, dakle bio u mogućnosti da se o njemu i tekako govori. On je uvek bio po strani, vrlo suptilno sa njegove strane, tako da tek kad je dobio za Zebnjeno rasklapanje 88. godine, znači u svojoj 66. godini, daje prvi intervju. Ovo je zanimljivo zato što je lično, dnevnici su uvek lični, to je krajnje intimno. I on je tada priredio jedan deo toga, recimo od avgusta 41. kada je počeo da vodi dnevnik do januara 42. I to je, doduše, izašlo jedno 5 godina posle njegove smrti u izdanju službenog glasnika 2019. E onda je Vojina supruga, koja je takođe bila na televiziji i to imala divne emisije, koja je onda razgovarala sa mnom i predložila da se i ostatak tih dnevničkih zapisa, zapravo veći deo toga, od, rekla sam, 42. do 45. ipak objavi. I to je veliko zadovoljstvo meni bilo, jer sam se delom Voje Čolanovića vrlo ozbiljno bavila, najpre kao studentkinje, diplomski rad sam pisala o njegovim romanima, posle u doktoratu, i onda je ovo posebno zadovoljstvo zato što vidite tekstove nekoga ko je pisac u nastajanju, koji već na neki način uobličava sopstvenu poetiku, i meni je bilo zanimljivo to traganje za tim nukleusom nekakvih priča, nekakvih postupaka narativnih, odnos prema dijalogu, odnos prema leksici. Dragoceno, međutim, mislim da je to i tekako dragoceno istoričarima, zato što vidite jedno autentično svedočanstvo talentovanog pripovedača o životu u okupiranom Beogradu svih tih godina. Tako da sam bila rešila i to uradila, da
pročitam dosta naučne i stručne literature kako bih mogla da ostavim napomene u vezi sa životom pod okupacijom. I kada je u pitanju kulturni život, i kada je u pitanju čitavo uređenje, i kada se pominju institucije, čak i kada, a toga ima dosta, kada autor pominje knjige koje je čitao, časopise koje izlaze, emisije na Radio Beogradu, sva dešavanja na Kolarcu i tako dalje. To je bilo zanimljivo tragati i ostaviti te napomene, a mislim da i nekoj široj čitalačkoj publici to može biti zanimljivo, zato što može da se, to je toliko kvalitetno, literalno, da se može čitati kao roman, kao jedan roman o odrastanju. Da li ste imali podršku u nastajanju ovog dragocenog štiva? Pa jesam, kako da ne. Moj suprug me je podržao. Imali smo tu sreću da poznajemo Voju Čulanovića, voleli smo ga kao čoveka, kao prijatelja, kao, što je rekao vaš kolega sada, zaista vrhunskog intelektualca, od kog uvek ima šta da se nauči. Tako da je to bilo samo uživanje. Jeste, to nije posao, ali da kažemo da se mnogo sati provelo nad tim rukopisom, ali je to bilo pre svega ogromno uživanje. U kakvom su stanju originalni spisi? U dobrom. Dobrom, to je opet neka, koliko nam je poznato šta ostaje posle pisaca, pa neki imaju više sreće u tom smislu što to prihvate neke institucije, pa brinu o njima. To su zadužbine, ili Ive Andrića, recimo, i Crnjanskog i tako dalje. Voju Čulanović ima porodicu koja brine o tome, a i on je sam bio vrlo pedantan. Tako da je to sve bilo sačuvano i trebalo je samo pažljivo rukovati time, jer to je staro koliko 80 godina, jel? Da se slučajno ne rastave te stranice i da se nešto ne poremeti. Ali je vrlo sve uredno složeno, to je nekih 12 sveščica različitog formata, divnim rukopisom pisano, besprekornim stilom za nekog ko je tako mlad, i moglo je da se čita nešto na nekim mestima, ali vrlo, vrlo malo ako je bilo problema da se, ali to onda uveličavamo pa čitamo, identifikujemo na neki način to slovce koje nas remeti da sagledamo reč u celini i da znamo značenje. I evo, recite nam, po vama, koliko su značajne ovakve manifestacije da se održavaju i da li već imate neke utiske iz Pirota? Pa Pirot je, pa ja pre svega znam iz priče, moj suprug je dolazio prethodnih godina i uvek je bio veoma srećan, i kada ga pozivate da dođe i ovo vreme koje provodi ovde, i uvek su to bile divne priče i meni interesantne, ali evo sada je prilika da ja budem tu i mogu da kažem da uživam. Sajmovi su i te kako potrebni, neophodni, a citirat ću jednog svog đaka koji je pri prvom odlasku na sajam, doduše u Beogradu, mene posle pitao: pa nastavnice, zašto tih sajmova nema više, zašto je samo jednom godišnje? Voleo bi da to bude maltene svakog meseca. Recite nam nešto više o vašem romanu. Kako se priča otvarala, postalo mi nekako jasno da će to biti jedan roman o odnosima, odnosno o spektru odnosa. Centralni lik je naravno Klara. Ona izgrađuje odnosa, jedan specifičan blizanački odnos sa svojim bratom. Bavim se odnosom nje i njene majke, odnosa nje prema roditeljstvu, jednim partnerskim odnosom koji poprima onako toksične dimenzije. Suštinsko pitanje romana je zapravo koliko ona sebe u tim odnosima rastače, gubi, koliko je pod takvim rizikom, a u kojoj meri ipak kroz sve te odnose može doći do sebe, odnosno da li može živeti sebe, a ne otuđiti se od svih tih svetova u koju pleteno. Vaš roman našao se u najužoj konkurenciji za Ninovu nagradu. Kakva su bila vaša očekivanja? Da li ste ovo očekivali? Koliko vam znači? Nisam zaista imala nikakvih očekivanja. Bilo mi je drago kako su se ti krugovi nekako sužavali, da je knjiga i dalje prisutna, da se o njoj govori, da postoji neko sada interesovanje i čitalaca. Tako da, odličan je osjećaj i mislim da je to veoma dobro za dalji život knjige.
I koliko su po vama značajne ovakve manifestacije da se održavaju kao ovaj sajam? Pa sigurno da jesu, jer to je opet prilika za jednu interakciju sa publikom, sa čitaocima, odnosno mogućnost da knjiga opet dođe do nekog šireg kruga ljudi, do publike, i to je zapravo jedini način da knjiga živi. Knjiga ne može da opstane u vakumu, u našim fiokama i arhivama, podrumima, nego je zaista bitno da se nekako da svetu, da se da čitalačkoj publici, koja dalje onda produžava i udahnjuje nov život u taj rukopis. Vaš roman našao se u najužem izboru za Ninovu nagradu. Da li ste ovo očekivali i koliko vam znači? Da, pa apsolutno nisam očekivao i znači mi mnogo. Prosto, da, kao neko, mislim, sebe vidim i doživljavam, ali uopšte ne samo sebe kao autora, nego kao neko učestvovanje u osnovnom kulturnom životu, kao osnivač i menadžer knjižare. Neko ko pripada margini, ko je outsider, a kad se onda neko to primeti, to što mi radimo ili ja radim, onda to je naravno prijatno iznenađenje. Kako je koncipirana priča Kluba istinskih stvaralaca? Pa koncipirana je, šta je znam, žanrovski je to dosta šaroliko. Ima tu trilera, krimi, neki zaplet, komedija zabune, ali ja bi možda to kao akcijom komediju definisao, ako mora neko što se definiše. A šta je znam, podstaknuto pre svega tim fenomenom umetničke sujete, konkretno ovde autorske sujete i ega, koji čini mi se nije dovoljno tretiran u našoj književnosti, pa mi je to bio deo, ovo mi je blisko, znači nešto sa čime sam imao dosta dodira, a opet nešto što čime se nismo mi u srpskoj književnosti previše bavili. Vaša priča ipak nije stvarno, šta god da čitaoci u njoj kažu. Zašto je to tako? Zašto je više film? Pa šta da, to su ovi rekli neki ljudi koji da mnogo bolje znaju da šta pričaju od mene, jel? Pa onda im treba verovati, ali ja mislim da nije stvarnost, ali je nešto što strašno podseća na stvarnost. Mislim, koliko god deluje nešto nerealno i previše možda, previše jako ili izraženo, ono je zapravo dosta realno i stvarno, a film je tu tako kao nešto što su ljudi povezali, delo je filmsko uzbudljivo, možda ne znam šta je to. U vezi sa filmom ja imam dosta referenci u tekstu na temu filma, pa možda je to, da, ali eto, to bi ukratko bilo. Da li ste zadovoljni reakcijom čitalaca i koliko vam je važno mišljenje čitalaca? Pa jeste, to je zapravo najvažnije mišljenje, bez obzira koliko ga ocenili i ono stručno, kritičko mišljenje. Zapravo su čitalaca najvažniji, naročito ako radimo nešto nepretenciozno, nešto što zapravo i nije napravljeno da objašnjava svet onako kakav jeste ili nešto tako. I mislim, prezadovoljno sam, da, za sada, bar nažalost, moja knjiga ne može da se nađe na mnogo prodajnih mesta, što je možda čini i vrednijom, jel? Ali ovo što dolazi do mene, jel, koliko god to možda bilo i neiskreno, jel? A ono je vrlo pozitivno. I evo, recite nam koliko su po vama značajne ovakve kulturne manifestacije da se održavaju i da li već imate neke utiske iz Pirota? Da, pa ja sam prvi put u Pirotu i baš sam jako se dobro osjećam, nekako drago mi je kad vidim da sredina ipak živi, da nije svuda
selidba i odlazak, nego da prosto postoje neke sredine koje čuvaju kulturu i kulturno dešavanje, organizuju. To je zaista važno, mislim, bez toga zapravo ne bi imalo previše smisla, ništa. Šta imate u ponudi na vašem štandu? Šta od žanrova možemo ovde da vidimo? Pa ja sam autor preko 30 knjiga, ali mnogo toga je rasprodato. Evo, da se pohvalim, danas mi iz štampa izašao jedan roman, za neki dan će mi izaći još jedan. Tako da u pitanju su romani, kratke priče, romani za decu, priče za decu, imam jednu komediju, pa eto, ima mnogo toga što čitaoci koji me prate znaju, imaju šta da nađu i kupe. A šta je najtraženije ove godine? Šta publika voli da... Ne, među mojim najprodavanijim knjigama naravno su romani, a međutim imam jednu dečju knjigu Ključ dobrote koju su deca osnovne škole Sveti Sava ilustrovala i deca jako dobro reaguju na tu knjigu, ja sam presretna. Tu knjigu je objavili smo ovde u Pirotu u spomen škole Sveti Sava i izdavačke kuće Pi Press. Međutim sad i Bukland, to je najveća izdavačka kuća za decu u Beogradu, objavila elektronsko izdanje, je već u prodaji, spremaju i papirno izdanje knjige i tako da ja trenutno imam kod 7 izdavačkih kuća 8 knjiga u štampi i to je nešto što me raduje iz razloga što ima budućnost knjige, ima budućnost, evo to je jedan od dokaza jer mi se knjige štampaju trenutno od Sofije do Bosne. Kako ide prodaja, da li ste zadovoljni? Jesam zadovoljna jer kažem, eto, oni koji znaju ko sam ja prilaze, kupuju, jer ima tu i skupih i jeftinih knjiga, ali mislim da knjiga nije skupa ako je dobra, jer knjiga nije nešto što ima kratak rok upotrebe, a knjige se nasleđuju i najlepše su knjige one koje traju, a ja imam knjige koje se još uvek prodaju, a krenula sam u priču pre 20 godina, evo, ljudi me prepoznaju po romanu Crvena lokva, ali imam još puno romana koji imaju po nekoliko izdanja i to je isto jedna ljubav, jedna radost, jer ako pišete i to ima odjeka, onda niste to badava radili. Kako vam se sviđa ovogodišnji sajam? Pa dobro, eto, ja u ovim godinama znatiželjno uvek dolazim, pa i ove godine. I pozvana sam i na promociju ove knjige Duška Rančića, a ujedno i da pogledam šta ima. Evo, ove godine sam kupila Dete u tebi mora da pronađe svoj zavičaj. A šta najradije čitate? Pa čitam, eto, priče života. Sad, ova Ljiljana Šarac, Dok svetac bdi, nemam reći, oduševila me, sad sam je skoro završila. Onda još jednu prelepu knjigu, pa čitam, eto, životne priče. Iskreno nisam bio duže vreme, par godina nisam bio, pa s obzirom da sam bio mlađi i manji, čini mi se da je bilo veće pre. Sad je možda malo manje, ali jednostavno sam mi samo tako ostalo u sećanju. Šta najradije čitaš? Uglavnom čitamo popularnu psihologiju i neke strane knjige, međutim vidim da ovamo baš nema neke strane knjige. Koja je tvoja omiljena knjiga? Moja omiljena knjiga bi bila Pojedi tu žavu od Briana Tracy, naprimer. Da li si kupio neku knjigu? Pa u planu mi je da kupim jednu, međutim nisam je video, tako da vidit ću, možda i da, možda ne. Pa najradije čitam drame i ljubavne romane. Koja ti je omiljena knjiga? Pa dosta čitam Guillauma Musso-a, tako da sve od njega. Da li si kupila neku knjigu? Nisam, ali planiram da kupim. Koju? Pa verovatno nešto od njega, nešto u tom stilu. Pa ja sam danas prvi put, vidim da ima tu puno izdanja, puno knjiga, ja kući imam jednu bibliotekicu od 1000 knjiga i stripova, velike sam ljubitelje kako knjiga tako i stripova, za početak kupio sam jedan strip od Zagora, pa se nadam ovih dana ću da kupim i puno lepih knjiga, vidio sam puno dobrih izdanja, ali to moram temeljno da pogledam i da pročitam.
A šta najradije čitate? Ja volim sve ono što je povezano sa duhovnom, sa psihologijom, nešto što mene može da pomogne u radu sa decom s obzirom da držim i treninge. Vidio sam tu puno lepih naslova, ali o tom potom. Kako vam se sviđa ovogodišnji sajam? Pa tek smo krenuli obilazak, ali mislim da je super da ima dosta izdavača. Ali bitnije da ima dosta više, da kažem, publike, odnosno posetioca. Da li ste kupili neku knjigu? Jesmo za dečicu malo, za sada. A vi, jeste razgledali, jeste odlučili? Mi tražimo Ostrvo pelikana i Decu zla. I večeras na 24. salonu knjige i grafike izvlačimo 5 vaučera za kupovinu knjiga na našem salonu. Darodavac je i ove večeri Tigar Tires. Prvu nagradu će dobiti od vaučera od 1000 dinara, dobit će... Opa. Evo samo trenutak. Prvu nagradu dobija Vladica Veselinović, broj telefona 064-2508. Drugi vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija Lena Marinković 065-2063. Sljedeći vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike dobija Dunja Dimitrijević 066-3238. Četvrti vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija ovo ne učestvuje. Danica Kamenović 064-212-0 i poslednji vaučer od 1000 dinara za večeras dobija Saša Zorić, broj telefona 065-677. Pozivamo dobitnike da dođu ovde na štandu Medija centra Doma kulture na samom salonu knjige i grafike kako bi preuzeli svoje vaučere i kako bi mogli da kupe knjige na našem salonu. Poštovani gledalci, pratili ste hroniku 24. salona knjige i grafike u Pirotu. Ostanite uz naš program, a mi se vidimo sutra u istom terminu. Hvala na pažnji i doviđenja.